hoću da vam kažem da za sledeći spot pripremam iznenađenje gde će Dejan Milićević specijalno da slika i da obuče Ognjena Amidžića, a bit će nam gost Predrag. Šta će da radim u spotu? Vas dvojica ćete mi biti glavni akteri da pokažemo da svi navijamo za ljubav na suptilan način. Ako ja jašem Jare u tom spotu, samo imam taj jedan zahtev. Jare da jašem. Da Jare. Pa dobro, može i Jare da jaše tebe. Ja samo jašem Jare, a vi radite šta hoćete. Može. To je mi davno može. Jaka ćemo se koliko ga stigne. Ja ću Jare, ali jašem Jare. Dobili smo zadatak za sledeći spot. Ako ne budeš jahao Jare... I ako si sad slagao, doći ću u emisiju da ti kažem slagao si i nisi prihvatio zadatak. Pazi šta si rekao. A dobro, zato što stvarno je, znači baš je ponuda da se ne otkrije. Da, upravo tome. Upravo tome. Maja počinje, to je otprilike kao da imaš onaj fudbalski tim i sad počinješ kao kakav nam je napad, pa kao golman mi je, pa kao golman mi je, pa i onda priča o golmanu. Znači, Dejan Milićević je golman. Priča i o Dejanu. Meni je Dejan centarfor. Ne može da bude centarfor, može da bude Dejan ovaj. Da li nas neko večeras razume? Možemo prevodioca da dobiju. Ja se fudbal ne razumem. Ja ću zvati ovaj centar za zaštitu životinja kad budete Jare. To je Jare, ja. E, draga, pa nemoj ti sad centar. To je umetnik, pa sad, to je već konceptualno umetnik. To je umetnik fotografija. Veliki za Jare. Dobro, pravo si možda nešto... Ne, da povredim Jare, ja sam to rekao ako kod... Jašim konja. Jašem konja, izvinjam se. Ma i magare je malo. Izvinjam se. E, saj si, je ovo setiva. Ja sam to lupio kao konceptualno.